gde smo bili. Karađorđe, knez Aleksandar, kralj Petar, pa kasnije kralj Petar II, sa svom svojom decom. Svi su oni više vremena proveli u emigraciji nego što su proveli u svojoj zemlji. Tamo gde smo bili. Tek kada je Aša Nenadović rekao kralju, odnosno knezu Petru, da su u zaveru u najvećoj meri uključeni oficiri, tada je prvi put knez Petar i poverao da može doći do prevrata u Srbiji. Tamo gde smo bili. Njega prvi put kontaktira Hadži Toma, ugledni trgovac beogradski. On je nekoliko stvari od njega tražio. Jedno je bilo da ne padne krv, druga je bila da na tron dođe zakonski, da Velika Narodna skupština ga izabere za kralja. Tamo gde smo bili. U noći između 28. i 29. maja grupa zaverenika koja je operativno bila predvođena Dragutinom Dimitrijevićem Apisom izvršila je prevrat, ubila je Aleksandra Obrenovića, poslednjeg kralja iz dinastije Obrenovića, i na čelo Srbije dovela Petra I. Karađorđevića. Svakim radnim danom u 20 časova nova epizoda dokumentarnih serijala Tamo gde smo bili. Subscribe.